Dobro večer, poštovani gledalci, veliko vam hvala što gledate i pratite novu emisiju na kanalu. Ponovo moja i vaša gošća, profesorka Tatjana Samardžija. Gospođa Tatjana, poštovanje, pomaže Bog, hvala vam što ste ponovo gost. Srđane, Bog vam pomogao, dobro večer i veliki pozdrav svim vašim pratiocima. Pa evo, gospođa Tatjana, tri jedno jako interesantne teme za večeras. Idemo na prvu temu, zaista jedna zanimljiva tema, tiče se astrologije. Šta nam, eto, Biblija sve kaže o astrologiji. Kada je astrologija ušla, da kažemo, u svet, generalno u narode u svetu i zašto je toliko popularna? Tema astrologije je fascinantna za ljude. Bilo da se njome bavite kao gatanjem u kafu ili se bavite njome ozbiljno. I ja sam u jednom periodu svoje mladosti, kad još nisam bila hrišćanka, bila jako zainteresovana za astrologiju i nabavila sam čitav komplet nekih tek prevedenih knjiga sa engleskog koje su bile baš za stručnjake. Dakle, vrlo detaljno objašnjenje kako se računaju efemeride, kakvi su međusobni uticaji planeta, znak po znak i sve po redu. I mogu da kažem da je jako opasno podceniti ozbiljnost astrologije. Astrologija je sestra blizanka astronomije i istorijski gledano i smatra se da ona poreklom iz Vavilona. Neki će reći, ma ne, još starija, ali kako god bilo, astrolozi uglavnom pripisuju astronomiju Vavilonu, i čak i u Bibliji se Vavilon pominje u kontekstu astrologije. Dakle, kad se obraća prorok Vavilonu, kaže stani sad sa svojim vraćanjem i sa svojim zvezdoznanstvom i tako dalje. Dakle, praćenje zvezda je bilo vezano sa jednim naučnim pristupom koji je, dakle, astronomija, ali je astronomija u početku bila također religijskog predznaka. I tu imamo astrologiju. Naučnici vrlo često prećutkuju, kako da kažem, to im dođe kao neki prljavi veš, prećutkuju okultno poreklo nauke generalno. I onda odbijaju da konstatuju da je praktično, da su koreni nauke religijske prirode, a to se pogotovo može reći za astrologiju. Na kraju kraja recimo Johannes Kepler, koji još živeo u protestantskoj, da kažem, nemačkom protestantskom delu Nemačke, izdržavao se izrađujući natalne horoskope. A i mama umalo nije završila na lomači njegova. Dakle, priča je vrlo zanimljiva. Dakle, jedan veliki Kepler je onako u privatnom životu se izdržavao tako natalni horoskop i ostale stvari. Ja kad sam bila devojka davno pre rata ovog građanskog, bilo mi zanimljivo pa sam naručila natalni horoskop iz Slovenije i stigao mi taj horoskop i ono što je bilo fascinantno jeste da je mnogo toga bilo pogođeno i to vrlo ozbiljne stvari. Dakle, nije ono pošaljaš nekog da se raspita o toj osobi pa onda nakitiš, što pokazuje da astrologija ima itekako nadprirodne elemente. Ajde da kažemo o čemu se radi. Dakle, astrologija, sama reč, podrazumeva nauku o zvezdama, dok astronomija je zakoni, znači zakonitost u kretanju zvezda. Astrologija je, dakle, logos aster, o zvezdama. U Bibliji su zvezde anđeli ili demoni. Dakle, jedno od značenja, odnosno zvezda je simbol anđela i demona. I kada sam se bavila, dakle, astrologijom, onda sam čitala kako, pošto za svaki znak postoje 3 dekade i 3 kuće. I nad svakom od tih kuća, dakle 36 kuća ukupno, vlada jedan demon. Dakle, 36 demona. I nema sumnje da je, dakle, astrologija u svom višem, da kažem, nekom visokom nivou vezana za okultno. Nije tumačenje nečije sudbine, ako se tako može reći, ili iščitavanje
položaja zvezda u trenutku rođenja nekoga ili ima raznih vrsta horoskopa na kraju krajeva i tako dalje. To nije egzaktna nauka, već tu je potrebno nadahnuće. Znate da su ljudi iz šale slali da se izradi natalni horoskop konja i tako tih stvari. Dakle, bilo je tu i šagačanja i ruganja sa astrologijom, ali na stranu šala, da bi neko iščitao nečiji natalni horoskop i došao do tačnih podataka, taj mora biti povezan sa nadprirodnom silom. Ali ta nadprirodna sila nije biblijski Bog, da budemo jasni. Dakle, nikako ne bismo smjeli da podcenjujemo astrologiju i da mislimo da je to jedna obična, da kažemo, razbibriga tipa studentski dom, gatanje u kafu i ne znam ti ja šta, da ubijemo vreme pa tako. Inače u studentskom domu je bilo svojevremeno kad sam ja bila student svega i svačega, bilo je tu i stolova onih koji tako, Ouija board i ostale stvari, pa su se posle izvlačili kako su znali da se izvuku. Naravno, uz astrologiju je direktno povezan pojam sudbine. I to je jedan možda glavni razlog zašto su astrologija i biblijsko hrišćanstvo nespojivi. U biblijskom hrišćanstvu Bog je gospodar čovekove sudbine, u tom smislu da može da promijeni uticaj svega ostalog. Ali kad kažem da je Bog gospodar ljudske sudbine, to ne znači da je čovjek robot i da je čovjek pasivan. U Bibliji na našu sudbinu, u smislu na naš život, šta će biti s nama, utiču mnoge stvari. Dakle, pod jedan, genetika. Postoji definitivni uticaj genetike. Pod dva, sredina. Dakle, čovjek nije tabula rasa kad se rodi, ali također sredina može da izmeni mnogo toga. Potom, naravno, postoji uticaj, ajde da kažemo, prirode i političkih nekih širih događaja, ali tu je Bog koji može da poništi loš uticaj svega ostalog. Dakle, on je, da kažem, najviša instanca. Međutim, to je važno zbog toga što to podrazumeva da gospodari naše sudbine nisu ni anđeli ni demoni. Zvezde ove i one i planete i sunce i sve po redu. Zato je recimo hram jevrejski, a pre toga šator od sastanka, imao ulaz na istoku. Tako da kad ulazite unutra okrećete leđa suncu. I to je mnogo analitičara primetilo. Biblijsko hrišćanstvo je okretanje leđa suncu. Sunce je u sredini zodijaka. Dakle, okretanje leđa suncu. Drugim rečima, ja nisam tvoj poklonik. Ti nisi moj gospodar. Moj gospodar je Bog. I to je nešto što je izuzetno bitno. Imate recimo biblijske tekstove koji jasno, možda da pročitam jedan, koji jasno naglašavaju još u petoknjižju da čovjek treba da se čuva obožavanja ili bilo koje vrste klanjanja ovim nebeskim telima. Jer je to bilo sve prisutno na istoku. Znači istok, recimo Vavilon, ne znam, Haldeja, gde god gledate, to je kultovi su podrazumevali obožavanje nebeskih tela. Da, najpočetljiviji stih, je li tako, 5. Mojsijeva 18. glava. Da, o tome ćemo... Da, to ćemo posle, da. Međutim, u originalu se tu ne pominju zvezde. Znači, to je Vukov prevod koji gata u zvezde, ali u originalu nemate to. Ali recimo u 4. poglavlju upozorenje kaže ovako, dakle to je sad ponovljeni zakon, 4. poglavlje 5. Mojsijeve i između ostalog govori se o tome čemu da se ne klanjaju i u 19. stihu kažu da ne bi podigavši oči svoje k nebu i videvši sunce i mesec i zvezde, svu vojsku nebesku, oni se zovu vojska nebeska, prevario se i klanjao im se i služio im. Jer ih Gospod Bog tvoj dade svim narodima pod celim nebom. Dakle, nebeska tela su, da kažemo, služe Bogu. Zato u stvaranju se mesec i zvezde nazivaju dve lampe. Dakle, nisu božanstva, nego dve lampe. Samo dve obične Božje lampe. I to je jako važno. Dakle, astrologija pretenduje na uticaj na čoveka koji ga pretvara u, kako da kažem, kondicionira ga.
Dakle, postoji ideja fatalizma. Zapisano je u zvezdama i nema se kud. Međutim, nema fatalizma kod Boga. Bog može da poništi svaku vrstu lošeg uticaja koji postoji u čovjeku i da sve okrene. Astrologija se ponaša kao da Boga nema. Kad vi gledate recimo astrološke prognoze, ne znam, mesec, neka planeta u toj kući, pa onda uglovi, znate, uglovi pod kojim se nalaze i tako dalje, Bog to sve poništi. I šta ako zaista jeste tako? Dakle, ako te planete utiču tako, i ako nema Boga, šta onda? Dakle, suđeno mi je, nema bežanja. Dakle, fatalizam, to je automatski znači da ja ne mogu da pobegnem od tog uticaja. Da, po sistemu zvezde, jel tako, po sistemu zvezde mi rekle gotov sam, takva mi je sudbina i nema mi spasa u tom smislu. Dakle, nema. To je fatalistički pristup stvarima i to nije biblijski. Tako da, kad kažem, ne treba ići u krajnosti. Nema sumnje da na naš život utiču razne okolnosti. Ti se rodiš na carskom dvoru, neko drugi se rodi na deponiji i startne pozicije nikako nisu iste. Neko provede mladost razmaženo, a neko se ubi da bi došao do kore hleba. To je deo naše sudbine, neko ima genetiku fenomenalnu, neko ima lošu, ali za Boga i jedan i drugi u krajnjem slučaju su Božja deca, Bog ih voli i želi da na kraju budu u večnosti. Dakle, biblijski gledano, nije poenta koliko si para zaradio i da li si završio 3 doktorata, poenta jeste koliki si put prešao, da li si se borio i to ti se prizna. Priznati se što si težio ka dobru i onda ti se daje carstvo nebesko. Dakle, Bog gleda na pobude, a ne na neki, čak i na konačni rezultat ne gleda. Jer neko je mogao da uradi mnogo više, nije uradio ništa i na taj način je došao do nekog društvenog statusa, mislim nije došao, ostao je na njemu. A neko je istrošio svoj život da bi se izvukao iz bede, da bi došao, da bi se školovao, da bi pomagao svojoj porodici. I ovaj drugi ga možda podcenjuje, ali ovaj drugi je uradio za Boga mnogo veći posao. Dakle, Bog ne gleda tako. I tako da i u odnosu na tu priču o zvezdama i o svemu tome, koliko god na neki način možda čak i prirodni planete utiču na život na zemlji, recimo žena i mesec, jel tako, i ima ljudi koji ne mogu da spavaju kad je pun mesec. Ja ih znam dosta. Nikako ne mogu da spavaju. Znači, postoji taj neki biološki uticaj koji je nesumnjiv, ali uticaj u smislu večne sudbine ili u smislu polomit ćeš nogu, ne znam i tako dalje. To je za Boga sve ništa. I hrišćanin, ja govorim iz hrišćanskog ugla, ja ne mogu da govorim iz tuđih uglova, jer tako to ne bi bila ja, ali hrišćanski gledano, biblijski gledano, astrologija je ništa. Šta su sve te zvezde i te planete i ti loši ili pozitivni uglovi između planeta? Nisu ništa. Jer on je neko ko spasava, ko menja i koji najgore stvari pretvara u najbolje stvari. I to je ono što je jako bitno. Da prosto, što neko reče, čak i kad uđeš u pogrešan voz možeš da sretneš jako dobre ljude. Na pogrešnom vozu. Znači na pogrešnom vozu možeš sretneš prave ljude. I tako da Bog sve to okreće na neki pozitivan način. Suština je u slobodi izbora. Dakle, astrologija ne sme da bude opravdanje. Da neko digne ruke od borbe ili da neko opravdava zlo koje čini. Sad samo bih možda pomenuli ste vreme. Dakle, otkad je taj interes za astrologiju? Oduvek. Oduvek. Ja ne znam da li je postojao neki period u kome astrologija nije bila popularna. Ja ne znam. Recimo u renesansi svi ti kraljevi i kraljice su imali lične astrologe i ti astrolozi su često bili istovremeno i lekari. Recimo Nostradamus na dvoru francuskih kraljeva, pa onda John Dee na engleskom dvoru, pa Paracelsus u Nemačkoj. Oni su svi istovremeno bili lekari i, ako hoćete, vračari. I astrolozi
i ezoteristi i tako dalje i tako bliže. Svi redom. Znači, mnogi ti, kad kažem svi, ovi pomenuti, a mnogi drugi veliki, da kažem, umovi renesanse i srednjeg veka pre toga, su isto tako bili vezani za okultne discipline, jel tako? Dakle, mislim na hermetičare, mislim na alhemičare, pa pre toga i da ne govorim. Dakle, u starom veku nema perioda u kome astrologija nije bila popularna. Do današnjeg dana, kao što svi znamo, jel tako, kogod hoće da vlada, da postigne neki veliki svetovni uspeh, upetljava se u kućine okultizma raznih disciplina. I naravno, ko visoko leti često nisko pada. Ali to je problem. Pa ja se izvinjam, baš sam vidio i da neke poznate muzičke zvezde širom sveta imaju, da kažemo, i svoje lične astrologije, da. Pa naravno, pa to je opšte mesto. To je opšte mesto, ali to je zato što kad ne predaš svoj život Bogu i kad ne poznaješ Boga, onda neko drugi ko je moćan tebi treba da te izvuče. A naravno, ima jedna majica koju sam videla kad sam bila na Krfu, pa prodaju ovi ulični prodavci i sad na majici prikazan kao đavo sa rogovima stilizovan i ispod piše Bog je zauzet, treba li ti šta? Dakle, to je to. Ti ne prihvataš Božje uslove jer Bog kaže ako hoću ti ja pomognem, pokaj se i prestani da praviš gluposti. Dakle, ne možeš da radiš šta hoćeš i onda ja da uradim što ti hoćeš. Tu je problem. Pošto je kod Boga je po njegovim uslovima, onda ljudi traže kod koga može po njihovim uslovima. A ima neko ko im kaže pa bit će po tvojim uslovima, a posle će biti po mojim. Dakle, ugovor sa đavolom je sa sitnim slovima. Tek posle ih čitaš kad dođe na naplatu. I onda naravno ti, kao i Faust, to je klasični faustovski ugovor, pakt sa đavolom, i ti kao dobiješ sve i moć i tako dalje, a posle kamate. Pa ja se izvinjavam i, na primjer, kada pratimo i biblijski izveštaje, vidimo, na primjer, na dvorovima, ne znam, cara Vavilona, egipatskih careva, uvek su pored cara imali te neke savjetnike, a to su sve bili, jel tako, ti ezoteričari, astrolozi i ostalo tog vremena, da kažemo, ti, po znacima navoda, eksperti, da. Sjajno primećeno, da, potpuno sam previdela tu činjenicu, ali stvarno u Starom Zavetu ima jako puno tih mesta gde se sukobljuju, kako da kažem, nadprirodne sile Bog i demonski svet. I naravno, astrologija može da bude samo jedna od disciplina koja teži tom okultnom znanju i moći, jer naravno onaj ko zna budućnost, ko može da predvidi šta će biti, kad je pravi trenutak za neke događaje i tako dalje, jer su naravno astrolozi pre svega trebali vladarima. Naravno, to je neka vrsta moći, ali onda to samo podrazumeva da ti svoju moć dobijaš od nadprirodnih sila po nekom kupoprodajnom ugovoru, jer uvek je to tako, znači do žrtve ili već šta, recimo Asteci daleko bilo. A kod Boga je drugčije. Kod Boga nije kupoprodajni ugovor. Mislim, to je sad malo skrećemo od astrologije, ali ajde, mislim da je vezano, pošto je u kontekstu nekog okultizma sve možda se posmatra i uopšte tih ezoterijskih disciplina, i pošto govorimo o vladarima i tako dalje. Dakle, kad si u savezu, dakle u zavetu sa Bogom, biblijski, onda to podrazumeva neka pravila. Dakle, kad Bog kaže da je Bog ljubomoran, to je isto kao što je roditelj ljubomoran ako njegovo dete nekog drugog poštuje više nego njega, koji niti ga je digao, niti ga voli, niti mu je... Kao Pinokiju, ja baš sam večeras razmišljala o Pinokiju. Znači, ali onaj baš kolodije Pinokiju. Dakle, pa i ovaj Disneyev. Dakle, Pinokio, drvenko, jel tako, mali, koji sluša svakog osim svoga tate. I celo vreme on samo brljavi i pravi greške, a jadni otac samo ispašta. Mi smo ljudi takvi. I tek na kraju dolazi onaj period oprosti mi pape, što sam druge sluša, jel tako? Dakle, dođeš sebi, i to se zove pokajanje, šuv u Bibliji,
I onda shvatiš da je Bog ipak otac koji zna bolje. A onaj ko je pametan, on u startu u savezu sa Bogom prihvata njegov autoritet ne kao autoritet nekoga ko te gazi, nego ko ti pomaže da u životu ideš najbolje što možeš i da praviš dobre, vršiš dobre, kako kažem, donosiš dobre odluke. Ali to podrazumeva da nećeš raditi što hoćeš. Onaj ko je Božji neće varati, neće krasti, neće obmanjivati ljude, neće manipulisati i neće težiti da se obogati na nepošten način, između ostalog. Dakle, kod Boga postoje pravila, kao kod svakog roditelja. Normalan roditelj ti neće reći radi šta hoćeš, a neko sa strane će reći ma šta vi maltretirate to dete, pustite ga da radi što, je li tako? Mislim, vidjeli smo 100 puta to. Pojavi se neka tetka slobodoumna i onda mamu diskvalifikuje njen autoritet. Bog je isto takav roditelj, znači kod njega ima pravila, ne možeš da reći šta god hoćeš, zato što ko radi šta hoće završava koje kako. A okultizam je ta priča u kojoj ti imaš osjećaj da ti komanduješ situacijom. Ljudi koji žele moć i koji ne prihvataju Božje uslove, oni se obraćaju okultnoj sili koja ne kaže pokaj se, budi dobar, ne čini zlo pa ćeš dobiti vlast ili moć, nego evo tebi pa ćemo posle razgovarati šta si mi dužan. To je jedno. Drugo, kod Boga moć i vlast nikad nisu cilj za sebe. Dakle, ako Bog nekom čovjeku da neku moć, da čini čuda, ili nekom vladaru da vlast, to uopšte nije zato da bi on vladao i da bi bio čudotvorac. Ima ona čuvena epizoda sa onim Simonom Vračarem u Delima apostolskim, da li 8. 9. poglavlje. Znači, Simon Vračar hoće da plati da ima i on Duha Svetog, da i on čini čuda. Dakle, njemu je to fenomenalno jer on može napraviti biznis od toga. Kao i seoski naši vračari raznorazni što su na TV-ima bili i tako dalje. On uopšte ne shvata da kod Boga čuda i duhovna sila služe spasenju, mom ili nekog drugom. I da je kod Boga kako da kažem, moćniji čovjek u tom smislu istovremeno najponizniji čovjek, kao što je bio Hristos. Dakle, neko ko je bio učitelj svima, koji je bio u naručju očevom, kako kaže Biblija, i na kraju prao noge učenicima i praštao svojim neprijateljima. Dakle, u hrišćanstvu nema, kako da kažem, lova za moći, nema volje za moć, koja ima za cilj gospodarenje ljudima, bogatstvo, hoću ovo, hoću ovo. To kod Boga nema. Bog kad ti da nešto, to je uvek za dobro tvoje i drugih ljudi. I tako da i oni koji se obraćaju astrolozima u principu žele stvari koje su gledano iz duhovne tačke gledišta potpuno nevažne. Mislim, nikog neće usrećiti to što oni hoće. Da, i ovaj isto jako interesantan primjer zapravo koliko su ti astrolozi i tako da kažemo ti po znacima navoda eksperti izuzetno opasni, ali opet s druge strane treba da ih, da kažemo, poštujemo kao neprijatelji u smislu da nisu neki baš šarlatani. Najbolje pokazuje onaj primjer iz Biblije kada je Mojsije došao pred egipatskog caraka, pa kada je spustio štap, pa se štap pretvorio u zmiju. Isto to su radili i egipatski, da kažemo, ti eksperti i astrolozi i ostalo. Znači, imaju neku, da kažemo, moć. Nije ništa ono baš sve, da kažemo, šarlatanizam. Apsolutno. Sekularizam je naivan. Dakle, uopšte sekularni ljudi, ateisti, su naivni zato što oni prilaze transcendentnom sa predrasudom i sa potpunim neznanjem. I takvi ljudi su najlakše žrtve okultizma i nadprirodnih pojava. Ja kažem, dolazi vreme kad više neće biti ateista. Jer ti će prvi da se fasciniraju i zaprepaste kad vide tako neke stvari, jer veruju svojim očima, a ne veruju Bogu. I u tom smislu, šta sam sad izgubih misao, da, ovo što se dešavalo kod faraona, činjenica da su prva 3 čuda oni mogli da imitiraju, samo pokazuje prvo da tu postoji jedna apsolutno velika duhovna moć, dovoljno velika da gospodari ljudima. Isto to vidimo na Vavilonskom dvoru, kad je Danilo bio. I Danilov odnos prema tome
jer on je bio školovan da poznaje sve to, da poznaje magiju, ali on je jednostavno to učio kao što neko uči teoriju evolucije, a ne veruje u nju, na primjer. Recimo neki primjer takav. U svakom slučaju, mi vidimo da su veliki vladari se silno oslanjali na okultne sile i na okultiste koji su tu bili, ajde da kažemo, profesionalci za uslugu ovoga vladara. A s druge strane, opet, kad recimo car Navuhodonosor traži da mu kažu šta je sanjao, jel tako? Mislim, to vam pokazuje hir jednog vladara. Kažite mi šta sam sanjao. Oni kažu, pa to bogovi ne mogu da znaju, pa šta mi zna, kako, ni oni ne znaju šta. A onda Danilo kaže, ali Bog može da zna, jer Bog čita misli. I ako hoće da ti kaže, i sad ima i to, ne možeš ti Boga da pritiskaš, ne možeš ti njemu kazati kako će se on ponašati. I neki hrišćani se ponašaju kao kultisti, oni misle da mogu da Boga skanjuju. Daš pare, moliš se puno, ideš na kolenima do tačke A do tačke B, ne može to tako s Bogom. On je gospodar situacije, on određuje pravila igre. Ne određuješ ti. Ako ti nešto ne da, on zna zašto ti ne da. Ja se izvinjam, ima razlog zašto ti to ne da, da. On ima uvek razlog koji je u tvom interesu ili interesu nekog čovjeka. Dakle, ima i poverenja, strpi se i prihvati da Bog zna šta radi. Dakle, to je pitanje vere i poverenja. Ali to je jedan lični odnos sa Bogom koji podrazumeva iskustvo i ljubav i poznavanje međusobno. To nije kupoprodajni odnos, to nije biznis. Da, gospođa Tatjana, ovo je, da kažemo, jedno psihološko pitanje, ali bih voleo da mi vi to objasnite. Ne morate kao sa te vrste psihologije, ali zbog čega, recimo, je ženama više primamljiva astrologija nego muškarcima? Ja bih ovako rekla, da generalno su žene sklonije mistici. I generalno su žene sklonije duhovnosti. Naravno, sad ću ti reći, pa svi proroci veliki su bili muškarci i tako dalje, i svi veliki učitelji Zoroaster i ne znam ti jako, sve po redu su bili muškarci. Dobro, oni su vođe, ali žene pune crkve. Žene pune kultove. Dakle, svaki guru ima harem žena koje su oduševljene njegovom naukom, jel tako? Kao što je bilo u hipi vreme, jel tako? Dakle, postoji neki razlog za to. Da li je to neka glad, neka duhovna potreba ili potreba da slediš nekog vođu, ali definitivno postoji neka potreba za duhovnošću koja je prosečno, dakle, ne uopšte, prosečno, izraženija kod žena. Dakle, u jednoj kući će žena da sluša neku, ne znam ni ja, emisiju koja govori o Bogu, nego muškarac. Zašto je to tako? Ja sad mogu da dajem neke religijske kakva nagađanja, ali neću to da radim jer nemam dovoljno informacije o tome. Ja mogu samo da konstatujem da je to generalna pojava. Generalna pojava, dakle, da kod žena postoji prosečno gledano nekako veća potreba za duhovnošću. Sad, naravno, ta duhovnost može biti ovako i onako. Zato žene mogu lakše da budu i žrtve šarlatana. Na kraju krajeva priča Eros ovog sveta govori o tome, je li tako, narodna priča. Da. Pa da ne idemo dalje. Jeste, apsolutno se slažem. Isto, na primjer, vjerojatno ste primetili da često astrolozi svojataju, recimo, mudrace sa istoka, da su oni bili zapravo astrolozi i da su se bavili, da kažemo, tim zvezdama i to. Pa šta o tome možete reći? Pa ono što se dogodilo sa tim mudracima samo pokazuje šta bi oni trebalo da urade, ako su pametni, je li tako? Astrolozi se nisu poklonili nikom drugom nego Hristu. Dakle, znali su ko je šef. Dakle, ja bih im preporučila da postupe kao ta trojica. Oni definitivno jesu bili pripadnici nekih drugih religija u drugim narodima. Naravno, mi možemo da diskutujemo kako su oni došli do rezultata, to jest da će se roditi veliki, jel tako, učitelj, odnosno da će se roditi Mesija. Također, zvezda koju su oni videli je anđeoske prirode, nema sumnje, dakle, anđeli su ih vodili ka Vitlejemu, ali kako god okrenete, to meni samo, dakle, pod jedan pokazuje da mudraci sa istoka su znali
kome da se poklone, a to bi trebalo bude primjer i za ostale koji su skloni tim, da kažem, ezoterijskim disciplinama. I drugo, to samo pokazuje da Bog, kao što kaže i apostol Pavle u 17. poglavlju Dela, nije ostavio sebe neposvedočena ni u jednom narodu. Dakle, on se očigledno kroz neka otkrivenja javljao ljudima i govorio im. Sad bismo mogli da naravno raspravljamo po priči kako potop ima u svim, jel tako, narodima sa više ili manje iskrivljenim varijantama, o tome kako svi ljudi imaju u svojim nekim kulturama neki zakon dobra i zla i neku ideju Boga i tako dalje, koja je naravno više ili manje odstupa od ovog biblijskog Hristovog učenja, ali poenta je svakako ta da su ovi ljudi došli Hristu, poklonili mu se, doneli mu poklone i vratili se kući sa saznanjem ko je Gospod i ko je veliki učitelj koga treba da slede. Da li tipologija ljudi ima neke veze sa astrologijom? Dakle, tipovi ljudi koji postoje na svetu, da li oni imaju neke veze sa astrologijom? Odlično pitanje. Da postoje tipovi ljudi, to je nesumnjivo. Postoje razne podele, 4 karaktera, je li tako, 4 temperamenta, koja je stara, mislim, vekovima, da ne kažem, hiljadama godina. S druge strane, beskonačne su varijante fizičke i psihičke strukture ljudi. Mislim, braća blizanci pa obično budu u velikoj meri različiti. Imaju sličnost, ali su različiti. Dakle, nije potrebna ta vrsta objašnjenja da bismo razumeli da kod ljudi postoje tipovi, sličnosti, karakteri koji su toliko puta opisani. Ali ono što je meni uvek zadivljujuće jeste da stvarnost uvek odstupa od tih klasifikacija. Dakle, bez obzira što mi imamo neke prepoznatljive, ne znam, tipa evo ja sam sangvinik, ili ti si kolerik, ili si flegmatik, ili ne znam, melanholik, da uvek nema čistih tipova. Uvijek tu postoje neke primese, razni uticaji. Ljudska priroda je izuzetno plastična. I meni to samo pokazuje da postoje neke, kako da kažem, matrice i da te matrice nisu od zvezda, dakle, nego su od genetike pre svega, od očigledno nekih osnovnih elemenata od kojih je čovjek načinjen. Dakle, ide od Boga. Postoji još nešto drugo, ali možda je to jedna tema o kojoj bi valjalo posebnu emisiju napraviti, a to su takozvani tipovi, tipologija biblijska. Recimo, biblijska tipologija nam kaže da se određene karakterne osobine ponavljaju u generacijama ljudi nekad više puta u Starom Zavetu i da one upućuju na neku ličnost u Novom Zavetu. Recimo, ne znam, Jovan Krstitelj kaže Hristos to je Ilija koji će doći. I onda ljudi koji veruju u reinkarnaciju kaže eto vidiš, Jovan Krstitelj je reinkarnacija, odnosno inkarnacija Ilina. Da. I tako dalje. Možemo o tome malo kasnije govoriti. A šta mislite, da li su u ono vreme možda tako ljudi pričali, na primjer, baš ovako kao što ste rekli? Da li su u ono vreme možda verovali u neku reinkarnaciju? U Bibliji je vrlo jasno rečeno, ljudima valja jednom umreti pa onda sud. 9. poglavlje Jevrejima poslanica. Dakle, jednom žive, jedan život, smrt i onda kad vaskrsneš već znaš jesi levo, jesi desno. Znači, raspoređen si. To samo pokazuje da je Bogu dovoljan jedan život da bi znao kako se čovjek opredelio. Ali to je sad posebna tema. Dakle, u Bibliji je jasno da o reinkarnaciji nema govora. Nema govora. Međutim, zašto postoje tipovi? Zato što postoje tipske situacije u kojima se određeni ljudi nađu u određenoj situaciji i reaguju na određeni način, tipski. Dakle, zato što postoji borba dobra i zla. I mi se opredeljujemo u toj borbi. A ta borba se vodi iz generacije u generaciju. I onda recimo, ne znam, zateknete se u istoj situaciji kao neko ko je bio pre više vekova i to vam liči na déjà vu. Jel' tako? I vi kažete, ovo mi je nešto poznato. Naravno, zato što ste našli opet u istim okolnostima u kojima treba reagujete na određeni način. I u biblijski gledano,
Proroci različiti su se nalazili u takvim situacijama i reagovali su po nekim obrascima. Međutim, svaki od njih je bio specifičan i drugačiji. Dakle, ne možeš da kažeš da su bili kopije. Drugo, takođe mora se istaći da su ti ljudi bili pobožni ljudi. Ako postoji jedan obrazac karaktera, i to je vrlo bitno sad, koji treba da bude zajednički svima njima, to je Hristov lik. U Starom i Novom Zavetu. Dakle, obrazac pobožnog čoveka, čestitog čoveka, podrazumeva kombinaciju pravednosti i određenog temperamenta. Ajde tako da kažemo. Dakle, ti se rodiš sa karakterom kakav imaš, a onda Bog taj tvoj karakter transformiše da izvuče najbolje što može iz njega. A onda se ti nađeš u određenoj situaciji koja je obično dramatična i reaguješ na određeni način, a to je neka tipska situacija koja je mesijanske prirode. To je vrlo zanimljivo. I onda imaš različite obrazce te mesijanske prirode. Naprimer, pominjala sam Samsona u jednoj emisiji. Prorok Jeremija, bacaju ga u blatnju jamu i Jeremija najavljuje propast Jerusalima. Josif, koga braća bacaju u jamu, ali on ostaje živ, dakle oblik vaskrsenja. Sad, da li je Hristos reinkarnacija Josifa, Samsona i sad idemo po redu? Ne, nego su oni u onoj meri u kojoj su bili posvećeni, ličili na budućeg Hrista. I oni su bili proročanstvo, oni su ga najavljivali. Jedan po ovome, jedan po onome. Mogli bismo da nabrojimo još mnogo njih koji su po svom karakteru podsjećali na Hrista na ovaj ili onaj način, razni drugi proroci ili, ne znam, ličnosti patrijaraha, kraljeva, David, Solomon. Evo, recimo, David i Solomon, to može najbolje da demantuje priču o reinkarnaciji. Da li su David i Solomon bili savremenici? Da li su živjeli isto vreme? Živjeli su. Dakle, David je na samrti Solomonu već preneo na njega carstvo. Dakle, ne možemo reći da je Solomon reinkarnacija svog oca, jer prosto su bili savremenici, znači živjeli su isto vreme. Ali jedan i drugi su tip Hrista, samo po različitim stvarima. Psalam 70. beše drugi je Solomonov psalam, potpuno najavljuje Hrista i njegovo carstvo. David se najčešće pominje kao tip Hrista, recimo proročanstvo da nećeš ostaviti da trulim, jel tako, u grobu. David je to rekao za sebe, apostol Petar u 2. glavi dela primenjuje to na Hrista. Dakle, imate dvojicu koje su savremenici delom i obojica su tip Hrista, pa nisu obojica reinkarnacija Hrista. Dakle, to je recimo jedan primjer toga, ali mislim tipologija je sad jedna ogromna stvar jer postoje ljudi tipovi i mesta tipovi i događaji tipovi i tako dalje. Dakle, nekoliko kategorija tipova postoji, a suština tipa je dakle da u malom i u lokalnom mi možemo da prepoznamo nešto što je veće i globalno, što je novozavetne prirode. Tipa Armagedona i tako dalje. Megidonske bitke najavljuju Armagedon i tako dalje i tako dalje. Dakle, prosto to je suština. To je a šta mislite, u ono vreme koliko su recimo i Jevreji sami bili zatrovani tim, da kažemo, stvarima kao što je astrologija i tako dalje, mislim generalno od egipatskog vremena pa do Hrista. Bili su itekako zatrovani. Dakle, uticaj kultura oko njih na koje im je skrenuta velika pažnja, za njih je ipak bio atrakcija. Dakle, to je ono, uvek u tuđoj kući je tuđem dvorištu trava zelenja. Dakle, njih su privlačile te paganštine neverovatno i nekako im to njihovo bilo dosadno, jel tako? Ovo je onako živopisno, ceremonije, pa se tu nešto dešava, pa tu neka muzika, pa to neki spektakl. Mislim, kao i dan danas, jel tako? Bubnji, talambasi, to je baš nešto zanimljivo. Jednostavne stvari, ba nisu jednostavne. Kao neke vrste diskoteka današnjih ili tako nešto, da. Spektakl. Kao što imate u 3. poglavlju Danilovog proročanstva, kad se svi klanjaju u zlatnom kipu, tako? Tu je muzika, tu je onako štimung,
masovno poklonjenje ko na Hitlerovim onim mitinzima. Pa Znači, to ili je na bukvalno olimpijskim tako. igrama, da, ili na olimpijskim igrama, da, I otvaranje, da. otprilike. Da, Znači, da. ljudi vole masu. To je nevjerojatno koliko vole da se utope u masu. Da. I onda i oni se ugledaju, ovi bogovi, oni kultovi svašta su. Oni su decu žrtvovali bogovima, da šta nisu radili. Dakle, ali sve je to bilo ono što se naziva otpad. Dakle, Bog to ništa nije pohvalio. To je bilo suprotno religiji koja je njima bila otkrivena i koja je bila, i zato Bog kaže, nemojte budete kao drugi narodi, da, to je jedan fantastičan tekst. Nemojte da podcenjujete ono što sam ja vama dao, da kažete šta je ovo bez veze, dosadno, ništa specijalno. Kaže ovako, 4. poglavlje mislim da je, da. Kaže, jer držite dakle i izvršujte ove zapovesti, jer je to mudrost vaša i razum vaš pred narodima, dakle, odnos prema narodima, koji će kad čuju sve ove uredbe, dakle, Božje zapovesti, reći, samo je ovaj veliki narod mudar i razuman. Jer koji je veliki narod kojemu je Bog blizu kao što je Gospod Bog naš kad ga god zazovemo? To je ta suština razlike između raznih paganština i biblijske religije. I koji je narod veliki koji ima uredbe i zakone pravedne, kao što je sav ovaj zakon koji iznosim danas pred vas. Dakle, to je vaša veličina. Nemojte to podcenjivati. Gledajte šta drugi rade. I onda najgore pokupite od njih. I to je njihov bio problem sve do vavilonskog ropstva. Sad, kad su se vratili iz vavilonskog ropstva, kladno otišlo u drugi krajnost. Postali su toliko šovinisti, toliko zatvoreni u sebe, toliko nesposobni da komuniciraju sa drugim ljudima, da je to onda postao jedan drugi problem. I onda Hristos dolazi u takvu sredinu u kojoj se podcenjuju svi koji nisu judaisti. I onda Hristos namjerno najblažije, kako kažem, blagonakloniji prema onim koji nisu Jevreji. Samarijani, Feničani, ne znam, Sirofeničanka ona, dakle, čitav niz ljudi, Grci, Rimljani, rimski kapetan, koji ima za cilj da kaže pa ovi su pobožniji od vas, zato što su iskreni. Kod vas je religija postala, kako da kažem, jedan obrazac po kome prepoznajete jedni druge. Dakle, potpuno nešto isprazno. I to je nešto što se dešava i hrišćanima. Dakle, sve ovo što se desilo Jevrejima u Starom Zavetu, hrišćani to ponavljaju, a i da ne vide, a pogotovo neće da priznaju. Dakle, sve te glupe greške, sve te krajnosti, svi ti promašaji se hrišćanima dešavaju u svim crkvama. I što ih više poriču, to ih više rade. Dakle, nedostatak samokritike i samo posmatranja je veoma opasna stvar. Apostol Pavle kaže, sami sebe posmatrajte, sami sebe prosuđujte, jeste li u veri? I kaže, kad biste sami sebe preispitivali, ne bi drugi morali da vam sude. To je ono što je veličanstveno. I recimo po tome je hrišćanstvo slično sa New Age-om. Dakle, ako postoji neka sličnost pozitivna, to je što su New Age-eri vrlo zainteresovani za samo preispitivanje i duhovni rast. Znači, bave se sobom i više nego što treba. A hrišćani se najprosečno ne bave sobom ni koliko treba. A trebalo bi da se bave i da preispituju svoju savest, da bi mogli da se odreknu onog što ne valja. Gde može da leži isto jedna jaka velika opasnost? Naprimjer, evo, pričali smo pre snimanja emisije oko situacije sa ovom malom devojčicom. Šta mislite, na primjer, evo sada po medijima, pa pitali smo ovog i ovog astrologa da li može da zna gde je dete i ostalo. Šta mislite, da li demoni mogu, na primjer, da otkriju gde se tačno nalazi ta devojčica, pa čak i da je spasu preko nekog astrologa? Mogu. Daću vam samo neke podatke. Dok sam živjela u Francuskoj, otvorim Le Monde, znači vrhunski dnevne novine francuske, i tu jedan članak o tome kako su Amerikanci preko medija, preko, dakle, ne astrologa nego kultista, špionirali Ruse, to jest Sovjete, dakle, u ono vreme. Kako to? Pa plata, i pisalo je čak koliko su plaćali godišnje medijume, da pomoću raznih tehnika, vizualizacija, visak i ostalo, u ono vreme utvrde gde se u Rusiji nalaze neke specijalne fabrike za neko oružje. To sam tamo čitala, dakle, pred 20 godina i više. Dakle, to u Le Monde-u piše.
U Le Monde. Znači, ne piše tamo u nekom trećem oku Jarki, nego u Le Monde. I onda vi imate, dakle, činjenicu da su se milioni dolara trošili, a budimo sigurni da se danas troše, na okultizam, zato što postoje stvari koje apsolutno demoni mogu da znaju, mislim, skoro sve znaju, uključujući to da će na kraju da završe tamo da će da završe, pošto piše u Bibliji crno na belo, ali pre svega oni jako dobro znaju šta ljudi rade. Jel' tako? Što bi rekao kod Dostojevskog, đavo sam i ništa ljudsko nije mi strano, jel' tako? I naravno da im nije nikakav problem da to iskomuniciraju svojim medijima. Što bi im to bio problem? Nikakav problem ne bi bio. Znači, đavo zna šta je bilo sa detetom. Znači, ja se izvinjam, čak i da nekoga i spasu, na primjer, i sad kažu, eto vidite, astrolog pogodio, svaka čast, i onda će što više ljudi da veruju tom astrologu za nešto i onda će demoni sa njima da rade šta god, samo da ih unište. To je priča o crnoj i beloj magiji. Znači, priča o crnoj i beloj magiji, to je u stvari jedna lažna distinkcija po kojoj bela magija je magija za dobro. Dakle, ti možeš sa đavolom da činiš zlo, ali možeš sa đavolom i da činiš dobro. To je ta priča. Dakle, to je opet priča o toj ambivalenciji okultnog. A dok Hristos kaže u Bogu tame nema nikakve. Dakle, okultno je ambivalentno. A tako da, naravno, i onda okultista postane jako tražen. Pa Wolf Messing, Staljinov okultista. Dakle, čovek koji je de facto neke fascinantne stvari umeo. I Staljin se nije mrdao od njega. Iako je ono bilo, rado bih te skratio za glavu, ali on nije mogao bez njega. I Wolf Messing je bio ekskluzivni, da kažem, sovjetski mag, koji je njima služio za borbu protiv Nemaca. To su fascinantne priče. Dakle, vrlo je opasno podceniti okultno. Vrlo opasno, jer ono je realno i ono radi sve u 16. A ako ti si odlučio da ćeš biti sekularista i ateista, pa ti si slamka jedna među vihorove. Znači, odbacio si Boga i sad misliš da te niko neće dirati, a ovaj te ne pušta na miru. Kada ljudi idu kod, ne znam, nekih tih vračara, gatara, astrologa, oni na svojim zidovima imaju, ne znam, ikone, kandila i ostalo, kao da naivan narod ubede da zapravo su oni na Božjoj strani da rade za Boga i sl. Pa to vam je, kako da kažem, plakati, jel tako, reklamni, da ubedimo ljude dođu kod nas. Pa sveštenik kako se zove? Predrag Popović, da. Predrag, jeste, on je govorio sjajno o tome, kao što samo on može da otvoreno sve lepo kaže i sa puno iskustva. Dakle, on je lepo sve rekao. Dakle, vračara ti kaže idi kod popa, pa kad dobiješ što hoćeš, on kaže hvala ti vračaro što si me poslala po popa, pa se vratiš pa platiš vračari. Znači po potrebi kod Boga, a po potrebi kod đavola. Narod je, ali opet generalno moram da kažem, najveća odgovornost za takvo neznanje je na crkvi. Dakle, šta ljudi znaju? Koliko znaju? Ja imam tu selu ljude koji sve svece, znači ne rade, a ne veruju vaskrsenje. I farba jaja, ali ne veruju vaskrsenje. Kako vaskrsenje, kakvi bakrači? Dakle, šta smo naučili mi? Najvažnija stvar u hrišćanstvu, Hristovo vaskrsenje, najveći praznik, se sastoji za ogroman broj ljudi koji misle da su hrišćani u farbanju jaja. A zato su praznoveri. Znači, vi možete da imate u hrišćanstvu strahovito praznoverije. U bilo kojoj hrišćanskoj zajednici. A ljudi ne primete da je to praznoverije. Znači, radit ću ovo da bi bilo ono, ne znam, daću dar u crkvu da bi Bog meni dao više. I sad ti opet kupuješ Boga. Ali ti to ne primećuješ. Jer ti misliš da se to sve podrazumeva, ti si dobar hrišćanin, Bog je dužan da tebi da neke stvari. Kako si ti mogao da mi ne daš to i to, a ja sam radio 20-30 godina to i to. Mi opet ulazimo u faustovski dil sa đavolom. A samo ovdje kažeš sa Bogom, ali to je faustovski dil. Ne može tako s Bogom. Dakle, crkva je jako odgovorna što
Ja moram to da kažem, jer ja sam hrišćanka i hrišćanstvo je u celini, mislim, tradicionalno hrišćanstvo i svako od nas odgovorno, što toliko puno ljudi osnovne stvari u hrišćanstvu nije uopšte shvatilo. Dakle, ono je na običajnom nivou hrišćanstva, i to polupaganskog hrišćanstva, počeo od farbanja jaja, koje je klasični kult plodnosti, mislim Easter, Ištar, jel tako, da ne idemo dalje, a suština, vaskrsenje, pa to skoro niko ne veruje. Skoro niko. Ogromna većina onih koji se deklarišu kao vernici ne veruju u vaskrsenje. Ja se izvinjam, da li sam negde skoro pre video neki snimak, valjda bila neka anketa u Nemačkoj, da li veruju u Isusa Hrista, dosta je ljudi rekla valjda da veruje i sad pitali da li veruju u vaskrsenje, oni možda je 3% veruju u vaskrsenje. A to je to. Dakle, to najbitniji događaj ne veruje niko. A da, a šta ima, ali to je jedino što je važno. Da. Dakle, vaskrsenje u smislu promene čoveka, dakle duhovno vaskrsenje, pa onda stvarno vaskrsenje, Hristovo i moje posle smrti. Pa šta ima važnije od toga u hrišćanstvu? Dakle, eto nam problema. Eto nam problema. Pa lepo rekao Anton Šadolavej, većina hrišćana su satanisti. Žive po svojim željama, da. Žive po svojim željama, znači nije pogrešio uopšte. Nažalost, mislim, ja sam nesrećna zbog toga, ali to je fakat. Tatjana, da krenemo na temu New Age-a, iako je sve ovo bukvalno New Age, sve o čemu smo pričali. Yes. Prvo ovako, lično pitanje, da li ste vi bili neki upoznati sa New Age-om kad ste bili mladi, eto uz astrologiju, da li ste čitali neke New Age knjige, kako pamtite to vreme tada i kakva je ekspanzija toga krenula posle toga i kako je stanje danas? To je zanimljivo pitanje. Pa definitivno moj kontakt sa New Age-om je mnogo stariji od mog kontakta s hrišćanstvom. I to je nešto što je vrlo značajno i mislim da je karakteristika cele moje generacije. Dakle, ja sam odrastala u 80. i 90. ali ajde kažemo već u osnovnoj školi mi smo gutali Artura Clarka i Arku. To je treće oko, je li tako? Dakle, mi smo te časopise, da kažem, okultne gutali. Fascinacija, dakle, mistikom, nadprirodnim, pa čak i stripovi, Mart i Misterija, to smo mi čitali, to možda, vi ste više mlade, to znate šta je, ali recimo mi smo gutali tog Martija Misteriju, pa čak i kod Zagora je bilo epizoda koje su bile New Age. Isto, dakle, u stripovi, to je na to, znači svuda je bilo New Age. Ja se izvinjam, i onda i moderni filmovi tog doba, je li tako, u to vreme, Ratovi zvezda ili ne znam, ja sad dajem primjera. Istarivači duhova, Poltergeist, bliski susreti treće vrste, pa to do sutra možemo da nabrajam. Pa Duh, kad se pojavio, sa ovom, kako se beše, Demi Moore i Patrickom Swayze. Pa to je bilo filmova i filmova i filmova i filmova i recimo čak i onaj, kako se zvao, onaj Gremlini, pa mislim zabavni dečji filmovi, pa Indiana Jones isto. Znači, svuda ima neka... Indiana Jones, da, pogotovo, da. Ja se izvinjam, jedino Harrison Ford mogao da otvori kovčeg od 10 zapovesti, da. Da, pa to je, recimo, prvi deo Indiana Jonesa je Kovčeg zaveta. Ja se sećam kad smo i to gledali u bioskopu. Wow, one scene na kraju, pa to je bilo padanje u nesvest. Mislim, stvarno je bilo neodoljivo. Pa onda Ratovi zvezda. To je, mislim, Ratovi zvezda, pa to je enciklopedija New Age. Ali to je već izanalizirano. Neka je sila s tobom, ili tako? Pa mračna strana sile i tako dalje. Pa onda Matrix. Dakle, Matrix recimo ima hrišćansko iščitavanje i New Age iščitavanje. Dakle, bukvalno možeš da iščitaš i po jednoj i po drugoj matrici. Posebno prvi deo. Dakle, prvi deo Matrixa. A to je fascinantna stvar. Znači, ono duplo čitanje Matrixa. Znači, a muzika, pa tek to, do sutra možda nabrajamo muziku, počev od My Heart Will Go On, ili tako iz Titanika.
O čemu je ta pesma? Pa o spiritizmu. Javljaš se sa one strane. To je pesma koja definitivno govori o tome da se pokojnik javlja meni na neki način i daje mi do znanja da njegovo srce i dalje kuca, je li tako? Znači, besmrtnost duše. I toga ima koliko god hoćete. Madonine pesme, ma svašta. Dakle, to je toliko prisutno. Dakle, đavolov glas je danas mnogo glasniji, a Božji je tih i tanak, kao što tamo piše u Starom Zavetu. I onda lakše je doći do toga. Drugo, upijaš te ideje. Ti upijaš te ideje, a ne znaš kog su porekla. Recimo, ne znam, nekad tako naiđe mi na YouTube-u, pa ovaj Voice ili ne znam, Britain's Got Talent ili America, AGT. I onda čuješ komentar ovih sudija, ako neko jako mlad peva za raspamećivanje, kaže he's an old soul. Stara duša. A šta je stara duša? Pa to je neko ko ima već puno reinkarnacija i još malo pa će da završi taj svoj ciklus, jel tako, samsare, i oslobodit će se, izaći iz priče. Stara duša je neko ko je mlad kao dete, ali ima već puno života. Dakle, nju je svuda. Svuda. I onda se postavlja pitanje, pa dobro, pa šta je tu sad problematično, šta fali, jel tako? Pogotovo zato što je New Age, odnosno novo doba, izuzetno evoluiralo od nekih, recimo, 70. godina. I danas je ono utopljeno u ekumenizam. Dakle, Rimska crkva je od Vatikana II imala za cilj da upije, da obgrli sve druge ideologije i religije i ona je fantastično uspjela u tome. Između ostalog je obgrlila i New Age, komplet. Tako da New Age danas više nije zaseban i odvojen od hrišćanstva kao što je nekad bio, ako je uopšte i bio u nekoj meri, dakle uvijek je bilo intersekcija, ali danas je on potpuno integrisan u ekumenizam. E sad, tih definicija New Age-a ima dosta. Ja ću pročitati jednu koja je prilično već bajata, ali prosto da vidimo kako su stvari otišle daleko. Jedan čovjek koji je bio, dakle, u novom dobu dosta dugo, napisao knjigu i on ovako to definiše. Kaže, New Age, odnosno novo doba, je krajnje široka, labavo strukturisana mreža organizacija i pojedinaca povezanih zajedničkim vrednostima zasnovanim na misticizmu i monizmu, pogledu na svet po kom je sve jedno i zajedničkom vizijom dolazećeg novog doba mira i prosvjetljenja masa, doba Vodolije. Ovo je dosta šturo. Dosta je šturo, dakle, ono što je fakat ovdje u toj definiciji i što bih ja voljela da naglasim jeste da kad govorimo o novom dobu, jeste da je novo doba jedna strahovito razgranata mreža različitih linija ideoloških koji utiču ka jednom zajedničkom, ajde da kažem, ušću. Dakle, nemate jedan izvor, nego mnogo izvora koji idu svi u jedno ušće i tu se onda različite verski uticaji, naročito budistički, hinduistički, koji su dominantni, isprepliću u jednu hidru sa 100 glava. I onda šta god da kažete, novo doba je ovako, neko će reći, nije tačno, nego je onako. Zato što je na novo doba sve to. A ako hoćete da znate šta je novo doba, najlakše je da znate šta nije. A to vam je da pročitate Bibliju. Da. Dakle, novo doba nije ono što je biblijsko hrišćanstvo. Nažalost, imate vi nebiblijsko hrišćanstvo. To je ono, da kažem, sinkretičko hrišćanstvo, koje meša sve i svašta. I onda vidite, ne znam, Hrista koji izgleda kao Krišna, onako mešavina, pa onda imate one simbole. Dakle, ide se na to da se hrišćanstvo i novo doba integrišu, odnosno da se hrišćanstvo, budizam, hinduizam kroz novo doba integrišu, zato što imate, nažalost, jedno ispaganisano hrišćanstvo koje se odlično uklapa s njima. Ali biblijsko hrišćanstvo je nespojivo u većini tačaka sa novim dobom. Možda samo jedan mali ipak istorijski pregled, ajde da kažemo u kratki, vrlo šturi. Dakle, imate najpre Hristovo hrišćanstvo u prvom veku ili u prvim vekovima
nove ere, dok nije prestalo progonstvo. I to Hristovo hrišćanstvo je tad već počelo malo da evoluira u smeru neke aleksandrijske škole i tih ezoterista tamo koji su bili, Origena i tako dalje, znamo za taj problem. I onda ono polako pretvara se u klerikalno hrišćanstvo, institucionalno hrišćanstvo koje je dakle jedna hijerarhija koja je u većoj ili manjoj sprezi sa vlašću. To je na zapadu naročito izraženo bilo, a nije ni istok bio imun od toga. E sad, paralelno sa tim, kako da kažem, službenim i vidljivim klerikalnim hrišćanstvom, vi imate ono što se naziva okultizam. A zašto je okultizam? Iz dva razloga. Zato što je to paralelna struja koja je alternativa i okultum znači skriveno. Okultum je pod jedan zato što možete da završite na lomači, kao što su i završavali neki okultisti, ili su za dlaku ostali. Znači, okultum je zato što službeno hrišćanstvo, zapadno, pa i istočno u nekoj meri, takve skraćuje za glavu, pošto u Starom zavetu piše veštici ne daj da živi. Oni su nastavili da primenjuju starozavetni princip u tome. Znači, lomača nije izašla iz mode ni u Novom zavetu za mnoge i to je ostao metod obračuna sa neistomišljenicima kod klerikalnog hrišćanstva. Kažem klerikalno, mislim na sveštenstvo kao, ne kao sluge Hristove, nego kao jedan red službenika jedne čvrste institucije, koja je kopirala rimsku instituciju. To se otvoreno kaže da je, dakle, tradicionalna crkva iskopirala organizaciju po rimskom ustrojstvu. I okultizam, drugi razlog zašto je to okultizam, zašto je okultum, zato što je za adepte, a nije za običnu raju. Dakle, samo za izabrane. To je elitistička religija. Onih kojima su misterije otkrivene. I zašto je ezoterija? Zato što to znači nešto što je ezoteros, znači krajnje skriveno unutrašnje, nije dostupno svakome. A Hristos s druge strane kaže, dođite meni svi koji ste umorni natovareni, pa čak i kaže, hvalim te Bože, oče neba i zemlje, što si sakrio, hvalim te oče Gospode neba i zemlje, što si ovo sakrio od premudrih, a otkrio si prostim. Znači, hrišćanstvo Hristovo se vedu prevrće. Ono se otkriva prostima, a sakriveno je od premudrih. I to vidite u prvom poglavlju prve Korinćanima. Tu, Pavle, stalno imate antinomije koje stalno ističe. I dakle, imate tu fazu. I onda dolazimo do revolucija koje ruše klerikalno hrišćanstvo, na zapadu pogotovo, i onda taj okultni deo, ezoterijski, dolazi na svetlo dana. U vidu tajnih društava koje su stvari vodile revolucije. Jel tako? I šta kod njih imamo? Odbacivanje hrišćanstva u celosti na osnovu lošeg iskustva sa klerikalnim hrišćanstvom. I onda zato je antiteizam luciferijanski. Vi imate u 19. veku revolucionare koji pišu himne Luciferu, satani otvoreno, Carducci, recimo, italijanski pesnik. A zašto? Kaže, zato što je on neprijatelj sveštenika, u pogrdnom smislu. I sada satana postaje oslobodilac ljudi. I onda na scenu stupaju leve filozofije. Dakle, praktično vam je jedna suštinski ezoterijska struja izvela revolucije građanske. Na kraju krajeva ta ezoterijska struja je stvorila Ameriku, to svi znamo. Imate, jel tako, Founding Fathers, a imate Pilgrim Fathers. Pilgrim Fathers su protestanti koji su došli početkom 17. veka. Ali nisu oni vladali Amerikom, osim Massachusettsom u prvo vreme. Ameriku su stvorili Founding Fathers, koji su svi bili ezoteristi. Iako su imali neke sjajne ideje i to je neosporno. Znači, ja se divim američkom ustavu, jer je on stvorio jednu slobodu koju, nažalost, tradicionalna religija nije davala ljudima. I to treba reći otvoreno. Ali onda nastaje jedan duhovni vakum. Znači, antiteizam i humanizam su okrenuli čovečanstvo sad od religije i sad se veliča razum, da je čovek mera svih stvari, jel tako? I veliča se materijalizam. I nastaje duhovna glad. Dakle, čovečanstvo ne može da živi od toga što su 2 plus 2 4. Niko nije našao smisla života u nuklearnoj fizici, ni u teoriji struna.
I to je Tolstoj jako lepo objasnio. Dakle, on kaže, prirodne nauke mogu sjajno da vam i tačno objasne da su 2 + 2 4, ali vam ne mogu otkriti smisao života. A filozofija, kaže, ona ne može nikada doći do jasnih odgovora, a njen je cilj da otkrije smisao života. Znači, one suštinske stvari koje nisu važne da čovjek ima zašto da živi, toga nema u prirodnim naukama. Zato prirodne nauke u suštini toliko danas forsiraju ateizam, jer beže od Boga i dan danas. Da ne bi, kaže, Bog gurnuo nogu u vrata. To je čuveni izraz kod ateista, jel tako? Da gurne nogu u vrata i onda nemaš posle da zatvoriš vrata. Dakle, to je strah od Boga u prirodnim naukama, strašan strah. Ali su upravo New Ageri uspeli da gurnu nogu u ta vrata. Recimo Fritjof Capra, Tao fizike. Dakle, čovek na koga je najviše uticao Heisenberg sa svojim principom neodređenosti. I kvantna fizika. Je čovek koji je onda rekao, pa to je jako slično hinduizmu koji kaže da je sve maja, da je sve neodređeno. Dakle, antipod Newtonovoj mehanici. Jer obično se smatra tipično da je, dakle, Newtonova mehanika neki odraz hrišćanske slike sveta, Boga koji je sve uredio, Boga koji je veliki arhitekta i on je sve to složio po tačnim zakonima. A onda imate ovde gde kvantna fizika kaže, ma ne, to je sve neodređeno, vi kad gledate na subatomski nivo, pa tu nema više reda i tako dalje. A onda ne znam da li je rekao Einstein da se Bog ne igra kockicama, dakle nema kod Boga hazarda. Dakle, otišao se jednu drugu krajnost u New Age-u. Dakle, New Age je uspeo da se ugura u nauku. I tekako. Između ostalog i zato što i New Age proklamuje evoluciju, samo duhovnu evoluciju. Kroz reinkarnacije napreduješ. Svet napreduje kroz velike periode, jel tako, juge i tako dalje. Dakle, postoji napredak, postoji progres. A druga je priča kako se kroz taj napredak ide. I onda je New Age uspeo tamo gde nisu dali hrišćanstvu da uđe u nauku. New Age je uspeo u tome, nažalost. I onda se tu javlja u tom vakumu koji je nastao proterivanjem hrišćanstva na zapadu. U tom vakumu se odjednom, kako kažem, New Age se tu ubacio u taj vakum, kao da ga je usisao taj vakum, i to tako što je Indija uzvratila udarac. Određeni indijski veliki učitelji filozofi otišli su na zapad i rekli su njima, šta vi nama ima da govorite, vi ste ubice i radili ste to i to, a fakat Englezi znamo što se radi po Indiji. I uglavnom, ušao je tu negde, ja mislim da je to već bilo još negde pre Drugog svjetskog rata, ušao je istočnjačke filozofije su ušle na zapad. Ali šta je sad tu bitno? One su ušle na zapad koji je bio gladan duhovnosti, ali je rekao duhovnost da, ali hrišćanstvo ne. Ušao je u jednoj našminkanoj verziji. Dakle, one ideje, oni koncepti iz hinduizma i budizma koji su ušli u New Age, zapadni, izgledaju jako lepo u Americi ili, ne znam, u Engleskoj, ali u Indiji izgledaju mnogo drugčije. Jer za Indijca reinkarnacija je loša vest, za Hindusa ili Budistu. Jer to znači da se mučiš i da moraš stalno da se ponovo rađaš da bi sam došao do jednog stanja u kome više ne moraš da se inkarniraš. Dakle, ljude koji veruju na inkarnaciju, telo je robija, telo je muka. Za hrišćanina biblijskog telo nije loše, znači greh nije u telu, greh je u glavi. Đavo nema telo, ali je tako kakav je. Dakle, biblijsko hrišćanstvo ne osuđuje telo. Drugo, u biblijskom hrišćanstvu imaš jedan život i u njemu kako postupiš, ne moraš da postaneš savršenstvo u smislu da više ništa ne, znači besprekoran si. Savršenstvo se stoji u tome da s Bogom uspostaviš savez i da mu predaš svoje srce i da se pomiriš s njim. To je savršenstvo, ajde kažem najprostije rečeno. A rezultat toga je posvećen život. Dakle, ne moraš da se reinkarniraš 23.000 puta ili već ne znam koliko ima reinkarnacija, zborila sam cifru, a nije ni bitna. Dakle, u Indiji ideja reinkarnacije nije nikakva super vest, ali to se dopalo na zapadu ljudima. Recimo, imate tu ideju. Onda recimo,
izvorno hinduizam je podeljen na kaste. I vi možete da budete doktor nauka, ako ste vi potekli iz kaste parija, vama će oči da izvade ovi iz bramanske kaste ako vi uđete u njihov krug. Dan danas. Znači, pričali su mi ljudi, muž i žena se u Americi, Indijci, uzmu, ona iz jedne kaste, on iz druge. I dok ih familija nije razvela, nisu imali mira. Znači, kastinska podela je klasika indijska. To je, kako se znam, Buda je to odbacio. Tako, Buda je odbacio kastinski sistem. To je protivno budizmu. Ali ta ideja, dakle, s jedne strane ti imaš neku slobodu, razvoj i miroljubivost, a s druge strane imaš kastinski sistem koji je nemilosrdan. U hrišćanstvu imaš pomaganje ljudima, u tom New Age, autentično u Indiji, smatra se da ne treba da pomažeš onome koji je na ulici prosjak jer mu ometaš oslobođenje, on mora svoju karmu da odradi, ti mu ometaš oslobođenje iz tog kruga, samsare. Znači, što ga više pustiš da se pati, preće da dospe do mokše. Nemoj da mu smetaš. Dakle, jedan potpuno drugi. Drugo, u hrišćanstvu ne možeš sam da pobediš greh. Bog u tebi menja stvari. Ovde moraš sam da se boriš. Nema tu da tebi sad neki Bog. Onda recimo činjenica da kad je reč o Bogu, klasično, koliko znam i to se stalno forsira, Bog nije ličnost sa imenom u New Age-u hinduističko-budističkog tipa. Svi stalno ističu da je budizam suštinski ateizam. U hinduizmu ima jako puno bogova i to raznih generacija, ali u budizmu praktično nema Boga. Dakle, imaš jedan veliki duh sa kojim ti treba na kraju da se spojiš, nema Boga koji ima ličnost i karakter sa kojim ti uspostavljaš odnos, tako da istinski New Ager koji sledi tu ideju, recimo budizma, on se ne moli, on meditira. Zato što ti si deo Boga, znači na početku sam rekla monizam, znači sve je jedno, cela priroda je spojena sa tim božanskim principom i priroda je božanska. I postoji, dakle, kontinuitet, sve je jedno, nema Bog je posebno, stvorenja su posebno. Dakle, ako je to tako, ako si ti deo Boga ili već tog bezličnog Boga, kako ćeš se ti onda moliti samom sebi? Kome se moliš? Nema dijaloga, nema razgovora, nema komunikacije. Zato postoji meditacija. A ono što je tu malo gadno, jeste što reč meditacija, koju je novo doba preuzelo iz hrišćanstva, znači u novom dobu nešto sasvim drugo, dakle gledanje u svoj pupak i preispitivanje i tako dalje, kopanje za prošlim životima, dok meditacija na zapadu u latinskom i u svim tim zapadnim jezicima koji imaju veze s latinskim označava razmišljanje o Bogu i njegovoj reči. I recimo u King Jamesu koliko puta ima meditate, I meditate, razmišljam o toj reči. Razmišljam, dakle, dolazi do toga da imate lažne prijatelje, reči koje su skoro iste, a znači nešto potpuno drugo. Potpuno nešto drugo. Ali uglavnom, dakle, nema prave molitve u novom dobu. Jer kome se moliš? Ali opet kažem, to je tolika hidra da vi imate ogranke novog doba koji su hrišćanski. I oni se mole Bogu. Ali oni više ne mogu da vide razliku između Hrista, Krišne ili Bude. Mislim, tema je ogromna. Jasno. A da vas pitam, koliko su vanzemaljci, da kažem, povezani sa tom pričom oko New Age-a, zašto vas to pitam? Zašto sam davno gledao jedan dokumentarac oko vanzemaljaca i sad kao navodno našli su neki transkript razgovora gde kao neki vanzemaljci šalju poruku, da kažemo, ljudima. I sad kao oni kažu jedini način da se povežete sa nama jeste putem meditacije. I to je jako interesantno zašto je to tako rečeno i da, i da je rečeno isto u tom delu razgovora da kao ako želite kao da imate moći kao Isus, to kao navodno svi možete, ali morate sve to da uradite putem meditacije. Tako je. E sad, nešto vrlo važno smo zaboravili, kad je reč o duhovima tim. Prvo, vanzemaljci, ti o kojima reč su demoni. Znači, znamo mi koji su to vanzemaljci, jer oni naravno potiču izvan zemlje. Da. Tako?
Sad, zaboravili smo da kažemo uticaj, odnosno važnost Ujedinjenih nacija za pokret novog doba. Najsnažniji zamah pokretu novog doba dale su Ujedinjene nacije. Dakle, posle Drugog svjetskog rata, jedna od poenti rada Ujedinjenih nacija je bilo da se onemoguće sukobi među narodima i među religijama, jer dobar cilj, plemeniti cilj Ujedinjenih nacija je bio da se izbegne rat kakav je bio Drugi svjetski rat. A da se to postigne, poenta je da se prevaziđu partikularizmi, nacionalni i verski. Dakle, zato je poenta bilo da nestanu religijske razlike, nacionalni identiteti i tako dalje i tako dalje. I tome je recimo bio posvećen, da kažemo, doživotni zamjenik generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Robert Müller ili Miller, koji je bio Alzašanin, dakle francusko-nemačka mešavina i čovjek koji je lično bio zainteresovan da se stvari kao što su sukobi Nemaca i Francuza oko Alzasa više nikad ne dese. I on je onda smislio World Core Curriculum, dakle svetski osnovni nastavni program. O njemu sad ne mogu da pričam, čisto pominjem za vaše gledalce. Znači World Core Curriculum, to je taj pojam. I on je bio inače učenik Teilhard de Chardina, jezuite čuvenog. Teilhard de Chardin je čovjek koji je na mala vrata u katoličku crkvu uveo teoriju evolucije. On je to uradio. I on je New Age autor. Nesumnjivi New Age autor. Dakle, on je taj koji je u katoličanstvo ubacio razne istočnjačke ideje. Dakle, on je ideolog Roberta Millera, a jedan drugi, mnogo neobičniji ideolog koji je uticao na Ujedinjene nacije jeste Grofica Blavatská. I o tome ima materijala koliko god hoćete i to se ne krije. Onaj pokret Findhorn ili Findhorn koji radi unutar Ujedinjenih nacija, on stalno govori o njoj. Dakle, 3 žene na B su okultisti koji su uticali na New Age. Blavatská, ruskinja, Bailey, engleskinja koja je otišla u Ameriku i francuskinja Annie Besant. Dakle, 3 žene, 3 autora, čisto jedna zanimljivost. Uglavnom, Blavatská najviše od svih. I Blavatská je uvek govorila da je sve to što je ona zapisala, njoj je otkrio Džual Kul, dakle, jedan astralni učitelj, jedan duh. I jedna od najvažnijih pouka jeste bila ta koju je Blavatská prenela, jeste da je Hristos, da je Lucifer pozitivan, a da je biblijski bog negativan. Znači, inverzija, inverzija. Dakle, Lucifer, to je njena glavna ideja, znači u tajnoj doktrini, njenoj knjizi. Lucifer je svetlonoša, on je pozitivan, on vodi čovečanstvo ka nečem bolje. Paralelno sa Ujedinjenim nacijama stvorena je ideja o Ujedinjenim religijama. Mislim da je Utant to gurao, je tako, generalni sekretar jedno vreme Ujedinjenih nacija. Dakle, Ujedinjene religije. I cela ideja jeste da kroz to ujedinjenje religija nikad više ne dođe do verskih sukoba, recimo kao što je sukob Hindusa i muslimana oko Pakistana i tako dalje, to je stvarno bilo užasno. Dakle, ideja je pozitivna, prevaziđimo verske ratove. Ali koje je onda rešenje? Pa napravit ćemo sinkretizam religija, kombinovat ćemo, reći ćemo da su Hristos i Buda i Krišna i ne znam, Muhamed, već koji verski učitelj, jedno te isto. I nauku tu sinkretističku ćemo tako podesiti da odgovara svima. Nažalost, ja moram da kažem da iako je namena jako dobra i plemenita, i većina New Age-era koje znam su dobrice, ljudi koji imaju dobru nameru, miroljubivi su i tako dalje, to je odricanje od stvoritelja. Odricanje od stvoritelja i to je činjenica da vi proglašavate buntovnika koji je napravio ceo ovaj haos za izbavitelja ljudskog roda. Dakle, jedna velika zamka. Dakle, prosto, to je sledeći veliki problem gde se vidi Luciferov prst jeste to što kod New Age-a se razlike među dobra i zla poništava. I sećam se, imam to u jednoj knjizi sam citirala, jednom je Velja Abramović bio kod ovog Aleksandra Gajšeka u Agape. Govorilo se naravno o Tesli, ili tako? I između ostalog on je rekao nešto, ja sad nisam tu našla taj citat, izvinite što moram sada to prilike, da bi se došlo do Hrista mora da se pređe jedan nivo gde je Lucifer na kome prestaje razlika dobra i zla.
Dakle, praktično Lucifer i Hristos su na istoj ideološkoj liniji, znate tu ideju. Ali ta razlika i ta ideja koju sam ja čula i od jednog poznanika koji se decenijama bavio temom, i to čovjek koji je prevodio sa sanskrita, znači neko ko je stvarno potkovan tim stvarima, ko je svašta doživljavao u meditaciji, dakle on je meni rekao da je razlika dobra i zla na nižem nivou verskog razvoja. Dakle, ljudi, hrišćani konkretno, ja na primjer, ja sam na nižem nivou razvoja jer ja pravim razliku između dobra i zla. Ja sam ga napitala, kad bih ja tebi stavila nož pod grlo i secnula malo, jel bi to bilo dobro ili zlo? Ima li tu razlike između dobra i zla? I sad, dakle, jedna od tih New Age ideja je da se potiru razlike. Znači, nema više ili, kaže, to je zapadnjačko, to je hrišćansko ili dobro i zlo, nego i. Dakle, New Age je sveobuhvatan. I jedno i drugo. I onda jedan baš govornik čuveni razgovarao baš sa New Agerom o tome i pita ga, pa dobro, recimo, jel ti kad ideš preko ulice, jel ti gledaš levo desno? Pa gledam. Pa kaže, naravno da gledaš, jer ili auto ili ti, ne možete jedno i drugo. Dakle, ta priča o nekoj komplementarnosti umjesto o kontrastu ili je vrlo naivna, zato što čak i u svetu New Age-a moraju da postoje neke razlike, dobra i zla. Znači, što više se vi trudite da prevaziđete razliku dobra i zla, vi upadate u bezumlje, vi upadate u haos. Vi nemate više parametre za život. To je ono što je problematično. Dakle, iz mnogo izvora sam čula tu priču, dakle, ja samo par primjera navela, o tome da se ukida razlika dobra i zla. Šta to znači da se ukida razlika dobra i zla? Ukida je onaj koji hoće da zameni zlo dobrim. To je isto luciferijanska nauka. Ukidanje razlike dobra i zla. Mi možemo govoriti o tome da ta razlika nije primitivna i materijalna kao što se nekad mislilo, ali da kažeš da ne postoji razlika dobra i zla, ti time potpuno čovečanstvu oduzimaš zaštitno sredstvo protiv uništavanja na svim nivoima. Znači ti protiv entropije više ne možeš. A naravno, to znači odbacivanje 10 zapovesti, odbacivanje Boga i njegovih parametara dobra i zla i kompletno hrišćanstva. Dakle, čim ti kažeš da ne postoji razlika dobra, ti si precrtao hrišćanstvo. Skroz naskroz. I tvoj Hristos više nije taj Hristos. Hristos je rekao, ja sam došao da zapovesti ispunim, a ne da ih ukinem. I onaj ko je New Age-erom nema pravo da tog Hrista uzima u usta uopšte. Jer prosto to nije taj Hristos. Nipošto. Dakle, i to je jedan problem. Dakle, ja kažem, meni su ljudi, New Age-eri, tako da ih nazovem, ljudi koji slede novo doba, izuzetno simpatični ljudi. Znači, bez obzira sve ovo što ja kažem. I nekako ja volim s njima da se družim. Dobrice su, vole prirodu mnogo više nego prosječni hrišćani. Imaju daleko veću ekološku svest nego prosječni hrišćani. Daleko se više bave odlaskom na selo, lekovitim biljem, alternativnom medicinom, nego hrišćani, što je sramota hrišćana. I uopšte to su ljudi s kojima imam 1000 tema, koji nisu agresivni i opasni i koji nisu netolerantni, ali su otišli u drugu krajnost. Oni su tolerantni prema svemu živom. Jer kad je sve jedno, onda je sve jedno. To je to. Znači, kad je sve jedna celina, onda, time ti negiraš da postoji duhovna borba uopšte u ovom svetu. A ako je to tako, kako ti onda možeš da se braniš od demonizma? Nikako. Zapravo ti si demonizam proglasio božanskim. I ti si gotovo. Na taj način ti ne možeš da se braniš nikako od demonizma. A demonizam, pričali smo o tome već ranije, je stvaran. A opet kažem, ceo taj problem sa tom popularnošću novog doba nastao je zbog vakuma koji je ateizam proizveo u srcima ljudi. Pogotovo u ateističkim zemljama. Dakle, pogotovo tamo gde je bio komunizam. Tu se najviše novo doba nalepilo. I svi ti čudotvorci, i svi ti vračari, i sva ta čuda, i sve redom, sve te tehnike, zato što gde nema Boga, možeš da se snađeš. U novom dobu ima jako lepih
lepih, kako da kažem, dimenzija delovanja i razmišljanja, ali s druge strane sam primetila da postoji jedna vrsta egoizma koja je karakteristična za novo doba. Evo recimo na što mislim. Imate ljude koji se bave nekim disciplinama novog doba, recimo čak i meditacijom ili lečenjem, nekim disciplinama isceljivanja, koji govore o negativnoj energiji drugih ljudi i o uticaju na njihovu auru. I onda sad ti ako si recimo namćor ili ako govoriš, ako si zloguk, onda kažu nemoj da mi kvariš auru. I primetila sam da su ljudi koji su otišli daleko, posvećeni tome i koji imaju želju da uvek budu tako smireni u tom spokojstvu, da oni beže od ljudi s problemom. Konkretno znam tako ljude koje je bukvalno žena ostavila zbog toga. Dakle, ti toliko težiš za tim pozitivnim i dobrim stanjem duha, blaženstvom, wellnessom, koji je isto priča novog doba, je li tako, wellness, da onda neko ko ima neke realne probleme, je li tako, koji je u bedaku, što bi rekli u žargonu, koji ima grehe neke, hrišćanski rečeno, ti moraš da bežiš od njega da ti ne pokvari, mislim, prosto tvoj život je li tako, i tvoju neko priču šta će biti dalje. Dok u hrišćanstvu mi smo pozvani da takve ne ostavljamo. Dakle, mi u hrišćanstvu delimo patnju. To uopšte nije lako. Ja bi jako volila da pobegnem isto od nekih ljudi, lakše bi mi bilo, ali Hristos se ne bi složio s tim. Prvo zato što kroz deljenje nečije patnje ja se menjam i ja shvatam sebe, i zato što su nam neki ljudi ćoškasti i neprijatni, poslani od Boga da nam otvore oči o nama samima. Nema duhovnog rasta kad je sve niz lako. Nema duhovnog rasta kad je sve prijatno. Ti ostaješ kakav jesi, ti ćeš umreti nezreo, ako ti je sve. Znači, nama Bog namerno šalje neke ljude da bi nas isterao iz kože. A New Age će da beži od takvih ljudi kao neki koji mu kvare njegovo duhovno stanje. Dakle, mi smo hrišćani pozvani da ne bežimo od ljudi koji imaju probleme, nego da ih zajednički rešavamo, da nosimo teret zajedno. I to je, dakle, jedna dijametralna razlika. To mi se, recimo, uopšte ne sviđa, jer ima jako puno egoizma u novom dobu. Dakle, s jedne strane, novo doba, neke struje novog doba poriču ličnost, poriču identitet, jer ima reinkarnacija, pa ko sam ja na kraju, jesam ja prva, druga, treća, četvrta, ko sam ja, nema ličnosti, i na kraju ću se opet utopiti u bezlično božanstvo, a s druge strane ima jako puno egoizma, što se naročito vidi kod gurua. Dakle, izražena seksualna energija, čitav harem žena oko njih, hedonizam, materializam i kult ličnosti, okupljanja adepta, znači veliki učitelj. To su sve znaci ogromnog ega, neprevaziđenog. Tako da to je recimo jedan problem koji tu definitivno postoji. Dobro, mnogo vam hvala na ovom iscrpnom izlaganju, zaista, mislim, tema sama za sebe o New Age-u, a eto, sa vama sam u dogovoru da snimimo bukvalno celu emisiju samo da se bavimo New Age-om, jer stvarno je neverovatno velika tema. Kažem, ja sam samo pipnula na par mesta i da vaši gledalci prosto ne misle da ako nisam rekla neke stvari da sam nepravedna ili pristrasna, ja sam samo krenula da pominjam neke aspekte, a ima ih milion. I kažem, danas u novom dobu ima hrišćanstva koliko hoćete. Tu je nas došlo do teškog sinkretizma. Jest. A naravno, snimit ćemo jednu emisiju posebno. Da vas pitam vezano što se tiče nekih napada, recimo na alternativnu medicinu, zašto vam to kažem? Zbog, da kažem, ovog aktualnog događaja oko kazne koja je izrečena za doktora Miroljuba Petrovića, pa eto, šta mislite o svemu tome? Da li je to zaista napad na alternativnu medicinu i uopšte generalno napad na Miroljuba? Dakle, jedan čovjek je davao neke zdravstvene savete nekome koji sam to pitao i taj čovjek je umro. Da li to znači da je taj čovjek umro zbog tih zdravstvenih saveta? Jer on beše bio bolestan od raka, je li tako? Tako je. E sad, znači, bolestan je bio od raka. Sad jedno pitanje koje meni nikad nije bilo jasno zašto niko ne postavlja, mislim nije da ne postavlja, ali koje je meni najočiglednije pitanje. Kolika je smrtnost od raznih vrsta raka danas? Da li ljudi koji se leče u bolnicama lekarskim metodama,
umiru takođe od raka. Ili oni ne umiru. Dakle, kad prođete hemoterapiju, kad prođete zračenje, kad primate razne te vrste savremene lečenja za rak. Da li to znači da vi nećete, da vam se rak neće vratiti, da nećete umreti od raka? Svi znamo odgovor na to pitanje. Neke vrste raka i dalje imaju ogroman stepen, ogroman procenat smrtnosti. A neke nemaju. Da li to znači da onda treba da sudimo lekarima u čijim rukama su umrli pacijenti od raka? A miroljub je kriv. A neko kome je kroz ruke prošlo stotine i stotine i stotine ljudi bolesnih od raka i od kojih je dobar deo umro, nisu krivi. Pritom je ovaj čovjek davao neke prirodne, da kažem, sredstva koja mogu da pomognu, ali ne mogu da ne znam šta urade. To je jasno. A ovi imaju u rukama sve što savremena nauka može da da. Bar bi trebalo, je li tako? Jer to su ljudi koji su pozvani da leče. Pa kako onda njima umiru ljudi? Jesu li oni nadrilekari ili čemu se tu radi? Ja sam postavljam pitanje. Zašto njih niko ne tuži? I da li samo zato što ste ispotpisivali gomilu papira pa im ništa niko ne može? Ili mi smatramo da je to sasvim normalno ako umreš od raka posle lečenja u bolnici, ali to ne sme da se desi nekom alternativcu koji te leči. Onda on treba da plati kaznu ili ide u zatvor. Meni tu nešto nije jasno. Pa, nije sad, kažem, miroljub je uopšte nebitan u ovoj priči. Na njemu se slomilo. Da ne govorimo o tome da su lekarske greške drugi ili treći uzrok smrti u Americi, statistike njihove. Pa čekajte ljudi, pa to nije pošteno. Ja prosto nekako o tome razmišljam. Znači, neko ima pravo da pravi greške, neko nema pravo da pravi greške. I sam taj termin alternativna medicina, u odnosu na šta je alternativna? Pa alternativna medicina je starija od standardne medicine. Pod jedan. Dakle, to što se zove alternativna medicina je 1000 godina staro. I sad ja ću navesti jedan podatak koji možda nekom izgleda kao s neba pa u rebra, ali ja mislim da to itekako ima veze. Postoji jedna disciplina koja se zove zoofarmakognozija, znači deo farmacije. Bavi se istraživanjem životinja koje koriste biljna sredstva, biljke u prirodi za lečenje. Dakle, ta zoofarmakognozija je utvrdila nekih 85 biljaka koje životinje koriste kad nisu dobro. Recimo u Africi, i onda Afrikanci imitiraju, gledaju šta životinje uzme, pa uzme i oni. Mislim, zvuči smešno, ali je tako. A kako sad to? Recimo, životinje koje odu na zgarište pa gutaju ugalj, a znamo kako medicinski ugalj čisti od otrova. I koliko lekara će vam preporučiti medicinski ugalj kad imate stomačne probleme i kad imate neko trovanje? Ja imam neverovatno dobro iskustvo s tim medicinskim ugljem i nije mi lekar preporučio. A da li ja treba da čekam da mi lekar nešto preporuči da bi ja bila sigurna da će mi biti bolje? To su recimo neka moja pitanja. Dakle, alternativna medicina pod jedan je starija od standardne zapadne medicine. 1000 godina je stara. Ili recimo primer koprive. Bio je jedan zakon pre jedno 10 godina u Francuskoj koji je zabranio upotrebu đubreta od koprive. Koji je, mislim, babski metod kako se azotom obogaćuju biljke u fazi razvoja lisne mase. I onda su rekli da moramo da zabranimo jer nismo sigurni da nije opasno. Kao nismo ispitali, nauka nije ispitala. A kažu neka dva agroinženjera, pa kako im nije problem da koriste one otrove sa mrtvačkom glavom za prskanje po njivama. I ljudi su dali otkaz u firmi u kojoj su zarađivali velike pare jer su videli da je to uništilo zemlju, znači mrtva zemlja. Kao ostatak života su posvetili tome kako da ožive zemlju koja je bukvalno, znači sve one mikroorganizme pobili u njoj. I vi kažete da je kopriva potencijalno opasna. Za šta je opasna? A onda jedan drugi lekar priznaje u toj emisiji, to je bila neka emisija na kanalu Arte. Arte stvarno je vrhunski kanal, nemačko-francuski,
I on kaže, pa znate šta je problem, kaže, sa biljnim lekovima? Ne mogu da se patentiraju. Znači, lekovite biljke se ne mogu patentirati, u prevodu ne može se okrenuti novac na njima. Dakle, ono što patentiraš, pod jedan, to je tvoje, znači imaš monopol. Pod dva, ti zarađuješ pare. Kako ćeš ti na Hajdučici ili na Koprivi kako ćeš da je patentiraš? Pa to je Božje, to je njegov patent. I tu mi dolazimo do jednog problema. Ja imam jedno pitanje za hrišćane, možda je to prosto to nekako da bude nekako i zadnji deo ovog odgovora. Da li hrišćani misle da do, recimo, Roberta Koha ili Jennera ili Pastera ili Bonšana, da Bog uopšte nije imao nikakve lekove da leči ljude. Dakle, on ih je pustio do 19. veka da crkavaju svi komuve. Je li moguće da mi imamo takvog Boga koji nikakva lekovita sredstva nije ostaju u prirodi i ništa ljude nije naučio do savremene medicine? Da, 6000 godina, da, i odjednom se sjeti u 19. veku, eto, moderna medicina je. Konačno se smilovao, dao nam je medicinu i sad konačno nešto znamo. A usput, znate, već imamo i kontraindikacije, znači lečim jedno, propaštam 20, to svi ćute. Pa ljudi, to nije pošteno. Dakle, imamo Boga koji je sva vremena u različitim narodima ljude učio lekovitim biljkama. A nažalost, mnogi se lekari i uopšte, da kažem, ti dogmatični medicinari ponašaju kao onom romanu Ivanhoe od ovoga Waltera Scotta. Travare, sve treba na lomaču. Mora da je veštica čim ume da se bavi travama. Pa nismo daleko od toga. Dakle, sve što je izvan naše, kako da kažem, branše, pod uslovom da je uravnilovka, to je sve nadrilekarstvo. Pa čekajte ljudi. Imam jednog rođaka lekara, ja mu kažem, pa ti znaš da je hajdučka trava lekovita, naša baba je to koristila. Nije to naučno, kaže, dokazano. Pa dobro, prvo jeste naučno dokazano, čitavi su skupovi bili naučni samo o hajdučkoj travi, pod jedan, znači jeste naučno dokazano, pod dva, jel ti treba da bude naučno dokazano kad imaš iskustvo vekova i vekova? Zašto se ona zove hajdučka trava? Naprimer, zašto se ona zove? Pa zato što Hajduci, kad su se krili od Turaka, imali su samo nju na raspolaganju i nisu mogli da kažu, čekaj malo, nemoj da koristiš, nauka to još nije dokazala. Oni su to isprobali. Ja znam ljude koji su neverovatno iskustvo imali s tim. A na latinskom se zove Ahileja. A što se zove Ahileja? Pa po Ahilu. I Ahilovoj peti. Dakle, pokolno znam ljude koji su hajdučkom travom iscelili ove dekubituse. Primer, mislim, dala sam primer hajdučke trave. Stotine i stotine biljaka. I upravo su New Ageri ti koji se najviše bave tim stvarima. A ne hrišćani koji kažu da imaju Boga koji brine, koji voli ljude i koji ispada da tog Boga nigde nije ni bilo. Hajde da budemo uravnoteženi, da kažemo. Zapadna standardna nauka ima velika dostignuća, svaka čast, znači poštovanje. I posebno hirurgija i dijagnostika i šta ja znam. Ali nije to sve. I sad neki čovjek koji je tamo nekom preporučio da proba nešto drugo, pa je čovjek umro, on je kriv što je čovjek umro. Pa to nije pošteno. Mi imamo neke prirodna sredstva, mi možemo kažemo da to nisu lekovi, pošto je lek zabranjena reč, koji mleko, znači mora da bude strogo mleko od krave, nema biljnog mleko, sad to mora da se zove napitak, znate. Nekako mleko, to je sad zabranjena reč. Na lekovitim prirodnim sredstvima ne sme da piše lek za ili leči nešto, mora da piše dodatak ishrani. Za mene je to stvarno bezobrazluk. Mora da piše dodatak ishrani, tužit će vas. Ne možete vi imati lekove, lekovi imaju samo oni. Njihovi patentirani lekovi koji moraju da naplate. Ali da se vi kažete da je lek nešto što je od biljaka, što je za džabe napravljeno, to je dodatak ishrani. Molim lepo. Još treba neko da me vuče po sudovima što sam ovo rekla. Ovo su elementarne, znači stvari, 2+2=4, ovo bi svaka baba shvatila. To nije fair. Moram da kažem, to nije fair. To je izopštavanje
nečeg sa čim treba da sarađuju standardni konvencionalni lekari. Znači, tu treba da bude saradnja. I onda šta se dešava? Lekar koji zna malo više, on maltene čoveku za koga zna da ga neće prijaviti, kaže, znate, probajte i ovo. I onda lekara koji svojim pacijentima daje tako neke, da kažemo, alternativne lekove, zovu šarlatan. Ja znam takve slučaje. Šarlatan ga zovu. Znači, prvo, da se nešto zove alternativna medicina, to je već bezobrazluk za mene i neznanje, jer ta alternativna medicina je starija od vas hiljadama godina. I Bog ju je dao ljudima da imaju neka sredstva za lečenje. Otkrio im je to. A druga priča, treba da sarađujete, a ne da prezirete jedni druge. Jer mi imamo krajnosti kod jednih i kod drugih. On kaže, lekari, šta lekari? Lekari leče, ali ima lekara koji nažalost prave greške i to grdne. Dakle, tu treba da čovjek bude pošten i uravnotežen i objektivan, da ne bude dogmatičan i da misli da niko osim njega ne zna ništa i njegove branše. Pod jedan, lekari se među sobom ne slažu i vidjeli smo šta je bilo prethodnih nekoliko godina, kako su kolege koji su bili i Nobelovci pokušali da satanizuju i čak da guraju ludnice i zatvore, recimo u Francuskoj, a onda naravno da su još natolerantni prema nekom ko nije iz struke. I sad vidjeli smo u Francuskoj ovaj novi zakon. Ako slučajno javno već izglasan, ako slučajno vi javno na bilo koji način ljude odgovarate od službenih državnih metoda lečenja, nekoliko godina zatvora i petocifrena kazna u evrima. Niste to vidjeli? Nisam. To je pre možda par meseci izglasano. Dakle, a to je jedan od članova zakona o borbi protiv sekti. Pazite, o borbi protiv sekti. Jer vi ste sekta u medicini ako se ne slažete sa mainstreamom. Znači, u sklopu zakona za, kako oni kažu, deriv sektaire, za sektaška skretanja, jedan od članova, zaboravila sam koji, recimo 4 Lupiću, kaže da su kažnjivi, da kažnjivo je da vi na bilo koji način javno odgovarate ljude od službeno propisanih mera lečenja. Znači, svi oni lekari koji su bili, jel tako, protiv, znamo već čega, pre nekoliko godina, kao što su doktor Rau ili doktor Peron, oni bi robijali danas, da su tad doneli taj zakon. Znači, to su sve neki primjeri te dogmatičnosti i netolerancije i na kraju krajeva jedne ograničenosti, ako hoćete. Ograničenosti koju postoji kod nekih lekara. Kažem, kod nekih lekara. I, nažalost, bojim se da znači, unutar medicinske struke, ono što mi vidimo jeste da tu postoji potkazivanje, postoje razne stvari. Ljudi se boje, da ne pominjem to da vam dolaze ovi, kako se zovu, agenti iz raznih farmakofirmi, pa vam nude sve i svašta ako njihove lekove preporučuju. Mislim, to je javna tajna. To mi svi lekari pričaju. I onda dobijate neke poene, pa idete na neke skupove, pa vam plaćaju ovo i ono, i tako dalje. Znam ljude koji rade to, mislim, koji rade za neke farmako kuće. Dakle, i na šta to liči onda? I naravno to, ko sme to? Isključit će vas iz komore. Dakle, ja ne mogu da ćutim na takve stvari. Kao pacijent koji sutra treba, ne daj Bože, opet da idem pod nož ili da idem da se lečim, treba imati poverenje u tog čoveka. Treba znati da taj čovek, da mu je pacijent primaran, a nije interes, ili da se boji nekog iznad sebe. Znači, ima kao i svuda, ima lekara i lekara. I zato nije dobro da natočite na prvog i ne idete dalje. Treba čuti druge. Tako, treba čuti više šta misle, više ljudi. To nije ništa strašno. Niko nije sveznajući. Tu je sad Miroljub nebitan. Možda je on, ja ne ulazim u detalje, grešio i u ovom i onom i šta ja znam. On je dosta slobodan u svojim izjavama i tako paušalan i to se njemu može zameriti verbalno. Ali s druge strane, ako ste njega optužili da je on kriv za to, a šta je s onim drugima? Kroz koje ruke su prošle stotine i hiljade i nisu preživeli. A to je neki
vrhunac razvoja i nauke i tako dalje. Pa kako to? Kako to? Eto, ja pitam, meni to nije jasno. Ja ovde na kraju moram da kažem da nipošto na ovaj način ne napadam lekare, jer smatram da oni rade jedan od najvažnijih i najtežih poslova i da imaju poprilično teške uslove rada. Nikad mi nije bilo jasno zašto imaju tolike smene. One imaju jako puno pritisaka i stvarno ne znam ni kako uspevaju. Dakle, svaka čast lekarima i mogu samo da kažem da su nedovoljno plaćeni koliki posao rade i šta rade. To je neuporedivo. Znači, nijedan posao ne može se porediti sa njihovim. Rade sa ljudima. Ali sve ovo što sam rekla imalo je samo za cilj da pozove neke dogmatične lekare ili političare da budu objektivni i da ne ponašaju se kao da niko osim njih ništa ne zna i nema pravo nikom da pomogne nekim savjetom ili iskustvom. Jer prvo, iz svih mogućih razloga koje sam pomenula, to nije pošteno i to nije objektivno. Samo to sam htjela da kažem, uz svo dužno poštovanje. Gospođa Tatjana, mnogo vam hvala na ovom intervju. Hvala vama, Srđane, i hvala svim gledalcima što će na najdobronamerniji način shvatiti sve ovo što sam rekla, jer to mi je zaista jedina namjera bila.